Glavna ulica u Novim Kozarcima, Kralje Petra I, koja povezuje centar i susedno Rusko selo, dobiće je novi izgled prema ugovoru potpisanom između grada Kikinda i izvođača iz Subotice u roku od 50 radnih dana. Da na terenu sve teče po dogovoru, uverio se i gradonačelnik Pavle Markov. Mislim da ne moram da posebno objašnjavam koliko je važna ova deonica puta. Ona je bila u jednom lošem stanju i na ovaj način će Kozarci dobiti jednu lepu saobraćajnicu, siguran put i nešto što će krasiti samo selo. Generalno, dakle, bit će u istom kvalitetu kao i dosadašnji deo puta, dakle, sa ivičnicima i sve ono što obuhvata jedan dobar put. Vrednost radova je oko 23 miliona sada u ovoj fazi i na taj način pokazujemo da Kozarci će dobiti jednu veliku investiciju u pogledu saobraćajnice. Generalno, što se tiče održavanja puteva i svega ostalog, ova godina mislim da će biti daleko kvalitetnija nego prethodna, iz razloga što smo opredelili, tako reći, duplo više sredstava. Radovi su već počeli, dakle, saniranje kolovoza, saobraćajnica u celoj Kikindi je već pokrenuto i nadam se da ćemo ovako ovim tempom nastaviti svake godine i da ćemo u nekom, dakle, zamišljenom periodu zaokružiti celokupnu saobraćajnu infrastrukturu što se tiče Kikinde, naravno pri tome mislim i na mesne zajednice. Meštani sela ne kriju zadovoljstvo što će ova ulica sada biti u znatno boljem stanju. Pozitivno, sve je dobro, sve je vrijedno. U kakvom je bilo stanju i šta očekujete? Pa bilo jako loše stanje, sad će biti sve bolje, nadamo se. Lepo rade, stvarno, dobro rade. I lep put do Engleza, uvijek idemo biciklima uoče i divota nam je. Lepo, sve će bolje biti, lepše. Kozarčani su posjetu gradonačelnika iskoristili da razgovaraju o problemima i potrebama, ali i da pohvale aktuelne radove u ulici Kralja Petra I. Koliko sam ja čuo, mislim da su zadovoljni, nema razloga da ne budu zadovoljni. Dakle, centralna ulica, važno mesto gde oni svaki dan prolaze, šetaju. Znate, ako ne uradite u bilo kom selu, ako niste uradili u centralnoj ulici, kao da niste ništa uradili. U svakom slučaju, važna deonica, svakako da su oni ljudi zadovoljni, ali naravno da i verovatno očekuju da mi nastavimo dalje, da se ne zaustavimo na ovome. I već sada smo pričali o nekim detaljima što se tiče samih Kozaraca, šta je to što mi možemo kao grad, dakle, van mesne zajednice da im pomognemo i da, evo, opet ovu godinu iskoristimo i da neke stvari malo promenimo, poboljšamo, naravno, i da tako radimo svake godine, pa ćemo polako sredit ćemo i Kozarce i sva ostala sela. U samom gradu uveliko je u toku sanacija udarnih rupa i sami građani primetili su da se ove godine s poslom krenulo na vreme i da je sanacija rupa znatno obimnija nego prethodnih sezona. Ja sam lično bio u određenom segmentima nezadovoljan sa prethodnom godinom u određenim, ne pričam sada samo radovima što se tiče po pitanju saobraćajnice, nego generalno radova. Bilo je, moram da priznam, i objektivnih, odnosno najveći deo su objektivni razlozi, jer mi kao grad, dakle i ja kao gradonačelnik, prolazimo kroz iste procedure kao i svaki građanin ovog grada. A vi znate da to nije lako i da to već to ima mnogo prepreka i stalno ima nekih birokratskih problema i tako dalje. No, ja ne mogu, odnosno mi ne možemo brže nego što možemo. U svakom slučaju, izvršili smo jedan pritisak i mislim da će se to ove godine videti. Ako možete da malo primetite po gradu neke stvari, a ne bih sada želeo da nabrajam, počeo od trga pa nadalje, pa do obodnih delova grada, vidjet ćete da se stvari menjaju i da idu u jednom daleko kvalitetnijem pravcu. I bitno je da dostignemo neki nivo koji smo mi predviđali još pre nekih 3 godine i da to ova godina sada bude na neki način kruna toga da prosto se napravi standard i da se ispod toga ne može ići ni jedne buduće godine. Dakle, radovi moraju biti kvalitetni, krenuti na vreme, moraju se obuhvatiti, da kažemo, sva važna žarišta, ako ne u jednoj godini, ali onda mora u drugoj. I to je ono što jeste, da kažemo, cilj, model onoga što radimo. Prvi čovek grada istakao je da se rekonstrukcijom puta u Novim Kozarcima i sanacijom udarnih rupa u celom gradu tek zagrevamo za predstojeće projekte. Čućete uskoro i koliko su investicije u Kikindi.
ove godine, koliko su prethodne godine, koliko su bile pre 5 godina, 6 godina, 8 godina i tako dalje. I vidjet ćete kolika je to razlika u odnosu na sve ostalo. Dakle, sistem polako dolazi na neki nivo koji treba da ima. Ja se slažem da postoji mnogo, da kažemo, stvari koje treba menjati na neki način sa kojima nismo zadovoljni, ali u svakom slučaju da ako se ovaj tempo, da kažem, uhvati i da kažemo na neki način prihvati, mi ćemo vrlo brzo u narednim godinama rešiti mnoge, mnoge probleme, neću sad da kažem sve probleme, ali mnoge probleme po pitanju infrastrukture. Dakle, veliki novac se izdvaja, a to znači da je neko taj novac obezbedio, to znači da li je novac uštedeo ili je novac sa neke druge strane obezbeđen, neko je to uradio, nije to palo sa neba i nije to i nije potrošeno ne znam u šta. Za sanaciju udarnih rupa u gradskom budžetu predviđeno je 50 miliona dinara.